Ja sam Ivan Stanković, a vi gledate četvrtu sezonu emisije Šta sam tebi, ko sam sebi. Čarobnjak reči koji vešto žonglira i šalje izabranu reč u čudesne krajeve mašte, koji nakon 50 godina ostaju deo našeg identiteta i ponosa. Priča se da je baš on u našu zemlju doneo Asteriksa, Tintina i mnoge druge strip junake. Mnogi su ga zapamtili po opasnim brkovima, iza kojih se krije, dame i gospodo, Ljubivoje Ršumović. Čudno se osjećam što ću razgovarati sa jednom takvom mitskom ličnošću, čija dela sam upoznao pre nego što sam i znao da on postoji. Ako je verovati našoj anketi, on je već istorijska ličnost, što je definitivno i zaslužio. I bit će mi velika čast i zadovoljstvo da uradim ovaj razgovor. Dobro večer, Ljubivoje. Dobro večer. Veoma mi je drago i velika mi je čast što ste uspeli da nađete malo vremena da dođete u ovu emisiju, mada koliko ste, što smo malo pre nešto pričali, vi dosta putujete ovih dana. Pa da, tako se nekako pogodilo. Čak sam i dobio neke nagrade književne. To su vrlo prijatni povodi za putovanje. Da, Kočićeva nagrada, Petar Kočić u Republici Srpskoj, pa onda odlazak na Zmijanje, tamo na veliki taj narodni sabor, onda kao dobitnik morao sam da prisustvujem tamo i celom tom praznovanju. Tako dalje, to je koliko je lepo, toliko je i zamorno. Onda dobio sam nagradu Ramonda Serbika u Sićevu, zapravo dobio sam je prošle godine, pa nisu mogli da mi je uruče, pa su me pozvali sad. Tako da sam bio u Nišu, odnosno u Sićevu. Pa sam onda dobio jednu nagradu u Inđiji. Sad to je već, kako da kažem, izgleda inflacija nagrada. Da sam posumljao uopšte u dobre namere tih ljudi, šta oni žele da postignu tim nagradama. Ne znam, gledam vas kao da znate vi odgovor na ovo pitanje. Pa, verovatno vas vole, verovatno cene to što ste radili. Je li imate uopšte pojma koliko ste dobili nagradu u životu? Pa ne, nemam. To je, teško je to izbrojiti. Ima ljudi koji to broje, verovatno, i koji znaju. Ja ne znam čak nikoliko. Znam jedino da imam više objavljenih knjiga nego godina. Što također nije lako. Nije mala cifra. Ali nagrada koliko, mislim, to zaista... Mislim, ja bi se stideo sebe kad bi brojio to. Pokušavam da i pored svih tih nagrada i toga budem onako neponesen, da budem skroman u tome, da se ne hvalim mnogo. I dobro, to su izgleda shvatili ovi sad, pa... Nigde se ne pojavljaju u medijima. Da. Mislim, malo je smešno da Kočićeva nagrada koja je veoma u stvari uvažavana, velika i tako reći prestižna, da se ne pojavi nigde ni neka vest u novinama, u glasilima, na televizijama i tako dalje. A zbog čega je to, šta mislite? Pa ja znam zbog čega je zapravo. Pošto ni ovim drugim nagradama, kao što je Ramonda Serbika ili ova nagrada u Inđiji, tako prošla u nekom muku, u nekom neznanju. Tako da mislim da su oni svi čuli, jer ja volim malo da na svoj račun pravim. Pravim tako neke opaske. Pa sam ja rekao da između nagrade i nagrde postoji samo jedno malo slovo A. I da je to blizu jedno drugome. Da nagrada može da bude nagrada na neki način.
Svojevremeno, kada je Duško Radović pravio antologiju srpske poezije za decu, stavio je 52 moje pesme u tu antologiju. Zapravo, predložio da to stavi. Pa kad sam mu ja rekao, Duško bre, hoćeš da me baš omrzne cela Srbija pesnička zbog toga. Da Desanka ima, ne znam, 7 pesama, da Dragan Lukić ima 8 pesama, a da mojih bude toliko. Dobro, Duško kaže, ali i sam znaš da niko od njih nema toliko dobrih pesama za mlade ljude. Naravno, ja verujem Dušku, ali sam ga ipak izmolio da uzme nekoga sa strane. Kažem, evo, Matija Bećković je možda najbolji procenitelj. Daj njemu, neka odabere mojih 10 pesama i tako dalje. I da odabere i tvojih 12 pesama. Jer Duško nije stavio ni svoje pesme. Iz neke, isto iz nekog obzira, iz neke, kako bih rekao, skromnosti. Takav je u stvari i čovjek bio. Poslušao me, tako da je Matija tu cifru od 50 i nešto skratio negde na 19-20 mojih pesama i ubacio je Duškove pesme u tu antologiju. Dakle, toliko o nagradama i o... Dobro, da završimo sa nagradama. Pa mislim... I da ne odu u nagrade. U nagrade, da. U Banja Luci mi je nagradu uručio Draško Stanivuković, 27-godišnji gradonačelnik Banja Luke, koji nije Dodikov čovek. I sad ja pretpostavljam da je i to možda bilo, jer je on održao i govor, doduše ne politički, nego je više govorio o Petru Kočiću kao stvaraocu i dotakao se malo moga stvaralaštva u odnosu na Ćopića, satiričnog i tako dalje. Možda je i to bio razlog za sve ovo, jer Dodik je popularan i tamo u Republici Srpskoj, a i u Srbiji. Dobro. Političari dođu i odu. Vaše pesme ostaju i nakon 50 godina što su napisane. Ovo je bilo neverovatno što smo radili ovo istraživanje i tražili smo od ispitanika da li mogu da kažu barem i jedan vaš stih. Svi su se setili barem jednog stiha. Da, tako da to je veliko nasleđe. Neki kažu nagrade su lepe, ali čim ih dobije zaboravi i nemoj da poveruješ toj nagradi. Jel se slažete s tim? Pa mogu da se složim, da. Pomenuli ste malo pre Duška Radovića, koji je vaš savremenik bio i jedan od isto tako velikih pesnika i ostavio veliki trag u našem narodu, svakodnevnom govoru. Da li je tačno da je vas je on savjetovao da pišete za decu, da ste se vi naljutili? Pa zapravo nije me on savjetovao, on me bukvalno sa ulice. Ja sam došao u Beograd da studiram književnost i već sam imao nekoliko svezaka punih pesama i poneo sam jedan dan jednu svesku da dam Stevi Rajičkoviću. Znao sam za njega da je urednik Prosvete, da mi to oštampa. Sekretarica mi je rekla, Steva pije jutarnju kaficu tamo u Mažestiku. I ne diraj ga. Idi tamo, idi tamo pa mu predaj, on će prihvatiti tu tvoju svesku. Međutim, ja nađem Stevu, znao sam po slici kako on izgleda, sedi sa jednim čovekom, glavatim, tako proćelovim, za stolom, piju kafu i Steva pije i rakiju. I ja naravno odmah kažem, ja se izvinjavam što vas uznemirao i tako dalje. Ponudim Stevi, dam taj rukopis
A Steva ga odloži, kaže, ma mladiću, da mi malo porazgovaramo, odakle si ti, zašto pišeš, šta pišeš i tako dalje. I dok smo mi razgovarali, ovaj čovjek je, ispostavilo se da je to Duško Radović, naravno, uzeo i čita taj moj rukopis. I na kraju pita me, mladiću, da li bi ti dao ove pesme da ih ja izemetujem na radiju? U kojoj emisiji, pitam ga, u jednoj emisiji za decu. A ja, malte ne ljuti, to kažem, ali ja ne pišem za decu. A Duško mi kaže, ne znaš ti za koga pišeš. Onda Steva upade, vidi da mi sad smo u nekom nesporazumu. Kaže, pa mladiću, kaže, pa svakog četvrtka na Blagojnu u Makedonskoj 21, pa tamo dobiješ džeparac, pa ti si sad brucoš, pa treba će ti za cipele. I tako ja pristanem u redu. I stvarno tako počnem sad da slušam radio, pa počnem da odlazim po honorar. Pa Duško me upozna sa članovima redakcije tada dečijeg programa, sa Zlatom Vidaček, sa Nebojšom Nikolićem, sa Uskokovićem jednim. I tako ja počnem polako da se pripitomljavam prosto u toj redakciji. Oni mi počnu davati onda još neke poslove. Duško me pošalje da intervjuišem, recimo, to je bio prvi ozbiljniji posao, da razgovaram sa Brankom Ćopićem. On ga pozove, naravno, telefonom i kaže, doći će jedan mladi naš saradnik. I tako ja odem kući. Daju mi magnetofon, jedan neki majhak, čini mi se da je švajcarski ili tako nešto. A koje su to godine? Pa to je recimo 61. godina, možda čak i 60. Znači, prošlog veka, naravno. I objasne mi šta treba da... To je, on je radio na oprugu, taj magnetofon, a naravno imao je baterije za snimanje. I dobro, ja to sve kao upamtim, napravim razgovor sa Brankom, dođem u studio u Makedonskoj 21, tu je bio i studio odmah. Ljuba Vujisić je bio tada mladi tehničar u studiju. Otvori ono i kaže, Ršumoviću, pa ova salata nije upotrebljiva. Kaže, uopšte sad, šta da radim? Pa kaže, idi zamoli Duška da ponovo zove ovoga Branka Ćopić. Ja odem, kažem Duško, pa dobro, Branko će pristati, nema problema. Da mi telefon da se ja javim Branku. Kažu, opa, naravno, dođite, događa se. I tako napravim i drugi razgovor, ali on je bio uspešan. I tako sam počeo u stvari da radim. Onda zaposlili su me da budem, znači, reporter sa magnetofonom. Uskoro je stigao, pored tog majhaka, stigao Uher. Uher je bio drugi magnetofon koji sam nosio na leđima, a čak sam dočekao da nosim i čuvenu nagru. Nagru koja je bila najteža, ali najkvalitetnija i najbolja. I tako sam, naravno, usput i pisao za neke emisije, za neke priredbe. Pisao stihove, ti stihovi su odmah komponovani. Mislim, tako se dogodilo. Duško je uskoro otišao na televiziju, završila se njegova serija Na slovo, na slovo. I onda je predložio da ja radim novu seriju umjesto toga. Tako je počela serija Hiljadu zašto. Ja sam naravno zamolio da ne radim sam, pošto je moj drugar sa grupe komparativne književnosti, Miša Brujić,
radio sa mnom neke te priredbe za susret četvrtkom, za Donku Špiček u to vreme, mladu i tako dalje. Tako da je, da smo nas dvojica onda počeli da radimo Hiljadu zašto, pa onda hajde da rastemo posle tako preko 200 epizoda. Nisam ušte ja imao nameru da objavljujem sad dečje pesme. Ja sam i dalje pisao pesme koje sad navodno nisu. U stvari, pisao sam za sebe najčešće. Jer uvek mi je na umu bilo ono, Duškovo, ne znaš ti za koga pišeš. Pa sam se trudio da baš ne pišem za decu, jer sam viknuo na Duška da ja ne pišem za decu, pa mi je sad bilo sramota, sad odjednom ja da pišem nešto o kucama i macama, kako se tada pisalo, ili o Bošku Buhi i nekim mitraljezima i topovima. I tako, trudio sam se da budem protiv toga. Tako su neke moje pesme iz tog vremena, u stvari protestne pesme. Pesma Domovine se brani lepotom zamenila je, recimo, pesmu Mire Alečković na poleđini Titove slike u Bukvaru. Jer je Mira počela da nas zove televizijski pesnici, kao koji ne pišu o rodoljublju, o lepoti, pobeda i tako dalje, nego se bave nekom biologijom i travologijom, svetologijom. I tako ja napišem Domovina se brani lepotom i nju, naravno, prihvate, malte ne da bude prva pesma u Bukvaru, u čitanci ili ne znam već u kom udžbeniku. I tada vas više nije bilo sramota što pišete za decu? Pa, ja se trudim i od tada, kad moram da kažem, onda kažem da pišem poezija za decu i tako dalje. Inače, radije upotrebljavam reč mladi ljudi, koju je upotrebljavao, recimo, Konfučije, kineski filozof stari. Nikad nije decu nazivao decom. A pogotovo me, recimo, i danas nervira kad neko za decu kaže klinci ili i klinceze i šta ja znam. Mislim, to je već, kako da kažem, to je već jedna vrsta bezobrazluka. Nešto potpuno glupavo, uvredljivo. Deca su mali ljudi. Mladi ljudi. Mladi ljudi. Mladi ljudi. Možda i mali ljudi bi moglo, ali mladi ljudi. Mladi ljudi. To je najbolje. Pa to je, Duško je to, naravno nije eksplicitno, on je voleo sve da umota u nekoliko značenja. Recimo, prva njegova knjiga pesama zvala se Poštovana deco. Poštovana deco. Ali kad se kaže poštovana deco, onda to deco nije ni malo pežorativno, nego je baš, kako da kažem, deca su, znači, ravnopravna i kasnije sam ja, mnogo kasnije, naravno, napisao da odrasli nisu dorasli deci. A naravno, razmišljajući o tome da u stvari mladi ljudi su najbliži poeziji, mnogo bliži nego odrasli i ostareli. Upravo zato što deca, sad da upotrebim reč deca, u osvajanju sveta, u razumevanju odnosa u porodici i oko sebe, ne znaju uvek prave reči da kažu. U stvari, mladi ljudi tako i postaju stariji, osvajajući jezik kojim će da imenuju svet oko sebe, kojim će da imenuju svoje želje, svoje potrebe, svoje razmišljanja i tako dalje.
Znači, to je vreme odrastanja. To je vreme odrastanja. Detinjstvo, u tom osvajanju sveta, oni ponekad upotrebe i neku lepu, izmišljenu reč. Sećam se, razgovaram sa jednim dečakom koji ima brata, starijeg brata. Pa mu ja pitam čime se bavi tvoj brat. Pa kaže, nije, i on je džak, kaže, ali on svira gitaru. I rekao, i dobro, da li tebi ponekad? Kaže, da mi, naravno, ponekad. Ja, i šta ti uradiš? Kaže, ja uzmem ovako gitaru, pa ovako pokazuje rukom. Ja vidim da je, pustim ga ja, neću da zapitkujem. Pa ja gitarnem. On napravi od te imenice, napravi glagol, jer da bi dokazao i tako dalje. To je to vreme kad se jezikom osvaja svet, odnosi u svetu i u okolini. A kako gledate sada na kako novi klinci osvajaju svet na neke druge načine, nekim drugim rečima? Naravno. I nekim drugim rukama. Da. I tako dalje. Pa meni je žao, naravno, što deca kako bih rekao, u svoje sinapse upisuju, ugrađuju ove poteze sa dva palca na mobilnom telefonu. Mi smo u detinjstvu, pogotovo mladi ljudi u selu, pošto nismo imali te igračke, nismo imali plastične igračke, plastično oružje, nismo imali, čak ni lopte nismo imali, nego smo ih pravili takozvane krpenjače. Uzmemo neku krpu, pa je umotamo, pa zamolimo majku da nam to nekako ušije i tako dalje. A recimo igra klisa, igra piljaka, to smo sve sami morali da pravimo. Ja sam sa bratom, recimo, u detinjstvu napravio drveni bicikl. I dobro, otac nam je malo pomagao oko točkova i tako dalje, ali smo napravili bicikl kojim smo mogli niz livadu da se vozimo, onda natovarimo bicikl na leđa, pa idemo ponovo da se spuštamo. Tako su naše ruke dece iz sela, i ne samo ruke, nego i uopšte shvatanje sveta drugačije, malo stvaralačkije nego ove dece, ovih mladih ljudi u gradovima, ovih koji ovo. Ali, da sad se ne shvati da sam ja protiv, ne znam, kompjutera ili protiv mobilnih telefona ili protiv igrica, naprotiv. Naprotiv, ja mislim da je to moda, mislim da je to sad, kako biste vi u propagandi rekli, trend ili ne znam, brand. U svakom slučaju, to je nešto... Nova realnost. Nova realnost, kao što je televizija bila za mene nova realnost kad sam došao u Beograd. U Užicu, dok sam u gimnaziji bio, nije postojao televizor. Došao sam u Beograd i video kod Medžeda u Knez Mihajlovoj u izlogu... Čarobni ekran. Stoji taj televizor i vidim da muvaju se neki Mića Orlović i još neki tamo spikeri govore, kroz staklo gledam, okupi se svet i tako dalje. Čudo neviđeno. Čudo neviđeno, i novinari su tada pisali, gotovo je sa bioskopima, nema ih više, gotovo je sa pozorištima, sve ćemo imati u kući. Na zidu, na pozornici, u kući. I šta je bilo? Ostao televizor, ostalo pozorište, ostao bioskop, sve je tu. I ostali su ljudi.
I ostali su ljudi, naravno. Hoću da kažem da, da nemam ništa protiv maloletnog kompjutera, ali kad mi ponudi neko da recimo upoređujem kompjuter sa knjigom, ne mogu da verujem da mu je palo na pamet da to pita. Knjiga postoji 2500 godina u raznim oblicima. Kompjuter postoji 20 godina, 30. Koliko? Ali je promenio svet dosta. Promenio ga značajno i odveo ga na, ja mislim, odveo ga na ivicu neke marice. Ne znam ko je, ali mislim da ga je odveo na... Ne mogu da zaboravim. Naravno, nisam ja jedini koji ne može da zaboravi. Bombardovanje Srbije 99. godine prošlog veka. Kad su džojštikom oni negde iz Sredozemnog mora gađali Straževicu, recimo, gađali Batajnicu, ubili malu Milicu Rakić, za navek trogodišnju Milicu Rakić. Ubio ih je kompjuter, nažalost. Ta tehnologija će planeti Zemlji doći glave, bojim se. Ajmo sad nešto vedrije. Ajmo, ne. Mada... Odo smo ovako u crninu skroz. Mada ja ne umem, celog života ne umem da se smejem. Zapravo ne celog života. Umeo sam negde do 12. godine, 13. I što ste onda prestali? Bio sam u Čajetini. To je bila takozvana niža gimnazija tada. Pao sam preko Kozlića, onog, na času fiskulture i prebio dva prednja zuba. I to ih prebio ovako ukoso. Tako da su to bile u stvari dva, kao dva kutnjaka u vampira. Očnjaka. Ili da, kao dva očnjaka, ali koji su se sabili tu napred. I pošto sam bio, naravno, ružan ko đavo, prestao sam da se smeje. Krijući to, jer tada nije bilo zubara koji to može odmah da popravi i da nešto i tako, mislim. Nije i tako, bilo, i tako nije... je bilo maltene do čak i viša gimnazija u Užicu me... Takođe, malo su uspeli to da mi kao nešto poprave, pa sam morao svakih 10 dana da idem da se to renovira. I tako sam ja prestao da se smejem. Naravno, posle sam pustio i brkove, pa nisam ni morao da mnogo brinem, nisu mi se videli zubi. Ali navika da se ne smete ostala? Pa, kažu da je navika druga priroda čoveko, kad se na nešto čovjek navikava dugo, a pogotovo kad se navikava u tom nekom dobu, kad se formira ličnost čoveka, a ličnost se formira u detinjstvu, to nam i Freud kaže, to nam kaže i doktor Vladeta Jerotić, naš. To što se ne smete, ljudi baš mnogo ne primećuju zato što vas posmatraju preko vašeg dela. Tako da, kad smo ih pitali na koje godišnje doba ih podsjećate, uglavnom su vrlo topla i pozitivna, pozitivni odgovori, na primjer, proleće, sve cveta, leto, ušuškanost, tople noći, detinjstvo. Neki kažu zima zbog brkova. Neki kažu zima kao goršta koji ostaje u mećavi. Neko kaže leto, ima topao nastup i prezentacija. Znači, oni vas više gledaju po delu, po tome kakav ste, kakvu ste sliku ostavili kod njih, nego da li se smete ili ne smete. Jesi kod kuće ne smete? Pa dobro, glumim smejanje više nego što se smeje. Mislim da su ti vaši
ispitanici malo hteli da mi učine prosto, da me naslikaju malo lepše nego... To je slika kakvu oni doživljavaju kada se pomene vaše ime, koje može ili ne mora da bude tačno, zato mi govorimo o tome, percepcija prema stvarnosti, znači oni vas doživljavaju kao toplog, optimističkog, to, a vi sami sebi kažete, vi se nikad ne smijete. To je ta neka razlika koja je interesantna. Odajete sasvim drugčiju sliku. Pa dobro, oni su se smejali mojim pesmama, mojim fazonima i forama, i to je dobro. To je dobro, znači ja smišljam sebi zamenu, dakle, koja se smeje umjesto mene. Kažu da ste mešanje, kad smo pitali na koga od istorijskih ličnosti posjećate, kažu da su mešavina, da ste mešavina Mokranjca i Tesle. Tesla Mokranjca. Kao genijalnost, a Mokranjac kao veliki talenat i osoba koja je uspevala da bude vrlo kreativna. A neko je rekao, on je sam istorijska ličnost. Opa. To je dosta ovako veliki kompliment. Tako da imate dobar minuli rad, što bi rekli... Što bi rekao... u komunističkom, za vreme dok smo bili da, pod komunizmom. Da, što bi rekao Radovan Treći. A vi ste dosta stvari onako različitih radili. Radili ste dečije pesme, pisali ste tekstove za neke pesme, televizijske emisije, serije. I šta je vama onako... čega se najradije sećate od toga što ste sve radili? Pa, ajde, ukratko. Nekako vrlo brzo ja sam stekao poverenje urednika, odnosno rukovodilaca, prvo u radiju, pa onda posle i u televiziji. Recimo, u radiju Olga Vlatković, Lola, čuvena, meni kaže jednog dana, Ršume, dobili smo u utorak veče, imamo pola sata vremena, molim te razmisli, smisli da napravimo neku emisiju za decu. I ja smislim emisiju, dakle, utorak veče, ma šta mi reče, u kojoj su bile priče i pesme, i takozvane zagonetne priče u sredini. Dakle, jedna razbebriga pred uveče, pred spavanje, utorkom. Mnoge moje pesme su napisane za tu emisiju, a ja sam za svoju prvu knjigu pesama za mlade ljude nazvao Ma šta mi reče. Znači, uzeo sam, sam sebe sam pokrao. Ali Toma šta mi reče, ne iz tog kolokvijalnog razloga, nego zato što se i u tome krije jedna zagonetka. Jel možete da odgonetnete? Ma šta mi reče? Da. To možda bude pitanje, možda bude usklik čuđenja. Tako je. I može možda da znači... Bude ma šta mi reče? Ali šta može još da znači? Ma šta mi reče? A, mašta. Vidite, da. Mašta bi Nisam reči. Prošao test. Dobro. I sad moja najnovija knjiga koja je izašla prekjuče, zove se Dva jaja na oko. Dva jaja da na oko. Da ne pitam šta to znači. Pa ne, neću, nego prvo su urednici u Laguni rekli, pa ne, malo je nije kulinarstvo, nije kulinarstvo. Malo je lascivno, a naravno nije kulinarstvo, nije to neki recept u kuvaru. Nego? Ja kažem, pa to krije zagonetku u sebi. Kao i moja knjiga, ma šta mi reče. Pa koja? Pa ja kažem, pročitali ste tekst, jesmo. Pa jel vidite da je to autobiografsko? Da je to u stvari neka vrsta mog dnevnika? Vidite da je pod naslov koještara za neočešljane misli? Ajde sad recite. Pa ne može. Dva ja na oko.
Znači, dva ja, ja na oko. A stavljeno u formu provokativnu. Tako da će mnogi kupiti tu knjigu, kažem, to je sad marketinški, vama pravim uslugu, besplatno, naravno, i sebi, jer će se knjiga kupovati, svi će hteti da vide šta to rušim sad, pobogu, dva jaja na oko. A šta je za vas poezija? Šta je? Malo pre smo pričali, vi ste pominjali neke interesantne citate, šta su ljudi govorili. Pa, mogu da verujem i moram da verujem, recimo, Jean Cocteau kaže da... Ali to je više o pesnicima nego da, o samoj da. Poeziji. Da. Da su pesnici nepriznati zakonodavci sveta. Ali to je malo sad prepotentno. Malo prepotentno. Mada, čak bi i ja mogao, ne bavim se nekim velikim filozofskim i teoretskim analizama, ali bi mogao da odbranim tu rečenicu. Ali bi pre i radije branio rečenicu, ja sad ne mogu da se setim tačno ko je to rekao, pesnik je lažov koji uvek govori istinu. E, to bih mogao da odbranim mnogo brže i mnogo, ja mislim, mnogo preciznije. A inače, šta je poezija? To je sad, recimo, Carl Sandburg ima preko 30 ima definicija o tome šta je poezija. Ja sad ne mogu da se setim šta je Carl Sandburg, američki pesnik, tu sve nabrojao. Ali ono što mogu da kažem, to je rečenica jedne devojke iz Kotora svojevremeno. Ja sam išao često u Kotor zbog festivala pozorišta za decu. Tada sam bio direktor pozorišta Boško Buha. I ta devojčica mi je donela svoje pesme. I jedna pesma se završava, ja ne znam celu pesmu, ali kraj pesme glasi ovako: popodne je, pada veče, mesec pali svoju lulu. Dakle, ta slika, dakle, poezija se inače sastoji od takozvanih pesničkih slika i od uzbuđenja koje jezik može da stvori. Znači, popodne je, dan se gasi, mesec pali svoju lulu. I kako vi nalazite tu inspiraciju? Neki su pitali da li je sinu Vuku bila posvećena pesma Vuče, Vuče, Bubolenja. To me pitao i Vuk Drašković. Ili je njemu, možda nije. Kako je nastala pesma Vuče? Ne, Vuk me pitao za onu Vuk sa ovcom nešto ima. Da, i to je. Naravno da je pesma nastala mnogo pre nego što se Vuk rodio. Ali teško je to bilo njemu objasniti kad je bio, kad imao 2, 3, 4 godine, pa onda sluša svuda Vuče, Vuče, Bubolenja, šta će reći pokolenja. Čak je počinjao i da plače. Onda sam mu ja naravno pokušao da objasnim da je to nastalo pre 20 godina. Pa kaže on, a gde sam ja bio tada? A on ima recimo 4 godine. A gde sam ja bio tada? Ja kažem, ti si tada bio jedna svetla tačka u oku tvoje mame. I on sad mu imponuje što je bio svetla tačka u oku mame i on se pomiri s tim. Mada je imao probleme. Recimo, odemo kod moje majke u selo, a moja majka imala neko jare koje je gajila i koje je stalno išlo uz nju.
stalno uz njenu suknju je išlo to jare, kao da je njeno dete. I svako je mogao da ga miluje. I sad mi svi milujemo to jare, recimo. Jedino Vuk koji ima isto nekoliko, 4 godine recimo ili 5, kad krene prema jaretu, jare se malo ovako skloni. On krene još, jare se skloni. Jer on sav ustrepti kad krene prema jaretu. I počne da plače. Pa šta je bre Vuče? Kaže, ko je njemu rekao da sam ja Vuk? On misli da je to njemu upereno to ignorisanje. Jareće. Jesu i druge pesme deca doživljavala da su njima posvećene? Pa, moji sinovi nisu baš mnogo se time hvalili. Čak sam dobio jedno obaveštenje. Nisam ih ispitivao i nisam znao ko je to. Recimo, učiteljica im je zadala neku moju pesmu. Bila je jedna učiteljica, zemljakinja moja, Zlatiborka. A neko od njih je rekao, ja sad ne znam da li Mihajlo, Branko ili Vuk je još bio mali. On je rekao, ne, ja neću tatnu pesmu da učim, nego ću naučiti jednu pesmu Dragana Lukića. Recimo, što je meni odgovaralo strašno, jer ja sam se plašio toga da zato što su oni sad deca jedne face koja se pojavljuje na televiziji, da sad oni imaju neku privilegiju i tako dalje. Mislim, ja sam u to vreme nekad kupio recimo Mercedesa jednoga, polovnoga naravno, i stanovali smo u Šumicama, a kupili smo stan kod Cvetkove pijace. Znači, blizu je tu, ali ja kad pođem na posao ujutru, stavim njih dvojicu, ja mislim da su oni išli, jedan išao u obdanište, jedan valjda u prvi raz, stavim ih u kola i kaže, ja mislim, Branko, ovaj koji je došao sa mnom ovde danas, kaže, Ćale, ostavi nas ti ovde na bulevaru, nemoj da se zavlačiš tamo u Milana Rakića. I dobro, ja ih ostavljam. I sad ja razmišljam, zašto on to baš? Pa neće da vidi da on izlazi iz Mercedesa sad odjedno, ispred škole. Tako da mi se sviđalo to kod dece. A to ih je mama, njihova pokojna moja supruga Nataša, učila tim stvarima. Da budu druželjubivi, da budu uvek, da ne lažu, da budu na strani pravde. Je li uspela? Uspela je, u velikoj meri. Vaš sin Vuk je poznati režiser. Pa dramaturg. Dramaturg pa režiser, da. Je li vas pita za mišljenje oko svojih projekata ili to vi vidite? Ma ne, ma on je, ja sam bio u Sovjetskom savezu, nešto, vratim se kući, kaže žena, čestitaj sinu, upisao se na fakultet, a on je bio u onoj školi Arhimedes, bavio se matematikom, išao na neke takmičenja, neka je nešto, ja sam mislio da on ide na prirodno-matematički fakultet. Ja kažem, čestitam, bravo, profo, matematike, znaš, nje. Kaže on, dramaturgija, FDU. Ja kažem, pa dobro, kako bre, dramaturgija? Trebalo je, jer ja sam otišao tamo, bio 7 dana, vratio se. Rekao, to trebao se da napišeš neku dramu, da ponudiš tamo za prijemni, rekao. Od 200 kandidata primaju valjda 600 i tako dalje. Kaže, mene su primili odmah. Šta si napisao? Kaže, napisao sam jednu radiodramu. Kako se zove? Zove se Kako je Maksim legao na rudu.
Kaže, otkud ti priča? Posle, kad sam ja pročitao to, da mu ja da pročitam. Ja kažem, otkud bre, ko ti je taj Maksim? Pa kaže, zar nisi pročitao događaj ceo? Rekao, nisam pročitao sam, ali nisam provalio. Pa kaže, to je slučaj našeg Mikija, srednjeg sina. Tako da je on potpuno stvarnost jednu oko sebe pretvorio u radiodramu. I posle su mi profesori neki koji su bili u ona Jezerkička, pričali, pitam je ja, kako ste tako odmah mog sina, je li to zbog mene bilo? Kaže, ba daj bre, šta zbog tebe? Nego, otkad sam ja, kaže, a i druge kolege u tom žiriju i u tom primanju, niko se nije setio da napiše radiodramu. I čim smo videli da je radiodrama, mi smo rekli, daj ovoga maloga, već je inovativan samim tim što se dosetio da napiše radiodramu. I tako je on došao. A dobar je, kreativan, naravno. Čak 60% ispitanika misli da niste ovo to što jeste, da biste bili odličan profesor. To je sasvim moguće. Jeste se bavili pedagogijom? Ja sam želeo celog mladalačkog života da budem učitelj. I tek sad, pod starost, znači, osnovao sam ovu akademiju Saradnici Sunca, u kojoj mlade ljude, talentovane za pisanje, moje kolege, znači pesnici, pripovedači, teoretičari književnosti i tako dalje, ekolozi, učimo, dakle, a to su deca, znači, koja su talentovana. I sad mi ih ne možemo mnogo naučiti, možemo ih samo malo pogurati još napred. Naučiti nešto mi od njih, oni od nas, i malo im samo podgrejati samopoštovanje, taj ego. Ja njima uvek kažem na početku, to što vi sad napišete ovde, to na celoj zemljinoj kugli niko ne piše na taj način, sa takvom snagom emotivnom. I tako malo im podilazim, naravno. Onda u toj akademiji Borka Tomović, glumica, radi sa njima kulturu govora, tako da na kraju, posle 10 dana, oni mogu da govore vrlo superiorno sa pozornice svoje stihove koje su napisali i tako. Dakle, bavim se na neki način tim edukativnim poslom, prosvetarskim, to što sam želeo u mladosti. A želeo sam zbog moje učiteljice koju sam voleo. A reci mi, šta smatrate za vašim najvećim životnim uspehom? Pa, to su me već pitali. Pa ja mislim, trojica sinova naših da su moj najveći uspeh. Mada smo se zavetovali, Nataša i ja, da ćemo imati tovar dece. Pa sam ja pitao onda suprugu koliko je to. Rekao, je li to 6, 12, koliko? Kaže, 12 je tuce dece, a tovar dece je bar još jedno. Jer, kaže, moja baba je imala 12, ali ja bih volila da imam jedno više. Da, nije nam se dalo, ali daće Bog. I 3 sina su? I već 5 unučadi i to je. Ljudi isto smatraju da je vaša porodica vama lični uspeh, međutim smatraju da imate karijeru kao veliki uspeh, to što ste ostali normalni. I kaže, dosta je bitno da u stvari ste postali sastavni deo života i odrastanja generacija na ovim prostorima. Jeste svesni toga? Pa valjda je to zbog toga što
što ja zaista učim od pametnih ljudi kako se ponašati prema mladim ljudima. Učim od recimo Johna Locke, koji je pre 300 godina i koliko već filozof, inače i prosvetitelj, rekao dete je otac čoveka. Dete je otac čoveka. Pa je Freud posle rekao, detinjstvo je roditelj čovekove ličnosti. Pa je Exupéry, recimo koga sam naravno odavno i čitao i znao šta i kako razmišlja, rekao je, ja dolazim iz detinjstva, tamo je moj zavičaj. Tako da ti ljudi, pa Duško Radović sa Poštovana decu i Duško Radović sa čuvenom rečenicom, kad ga novinarka pitala jedna, kako treba, možete li da date recept kako treba pisati za decu? A Duško je rekao, kao za odrasle, samo mnogo bolje. E, dakle, ta rečenica, to jeste parafraza Stanislavskog, koji je to rekao jednom glumcu, ali svejedno, Duško je to ponovio i primenio i sam se, naravno, tako ponašao i u emisijama koje je radio, uglavnom u emisiji na slovo, i u Poletarcu, časopisu koji je izlazio nekoliko godina i koji je bio po mnogim procenama najbolji časopis za mlade ljude na svetu. Ja sam putovao mnogo i donosio Dušku i bukvare i čitanke i on se zanosio mišlju da napravi bukvar za decu. Da on napravi svoj bukvar. Ali ja mislim da je časopis Poletarac u stvari neka vrsta bukvara Duškovog za mlade ljude. Sad ste pomenuli kako je značajno da je dete otac čoveka. Kako zadržati dete? Kako da ne odrasteš? Jer biti odrastao je dosadno. Pa to je sad... Neko se rodi odrastao? Pa to kažu za nas Zlatiborce da se rađamo sa malom maturom. Naravno, to više onako u nekoj šali. Kao ere su lukave i pametne i mudre i tako. Kaže i doktor Vladeta Jerotić kaže, što duže čovjek sačuva u sebi tog homo ludensa, dete spremno na igru, to će duže on sam biti stvaralac, maštovnjak, fantasta. A onda dodaje, ako je čovjek stvaralac, a ima fantazije, to je milina. Ali kaže, ako ima fantazije, a nije stvaralac, mi ga lečimo. Lepo rečeno. Da, da. Pitali smo ljude da ste životinja. Koja bi životinja bila? I tu ste dobili interesantnu kombinaciju vuka i sove. Sove kao mudrosti, a vuk... Zašto vuk? Vuk kao... Vuče, vuče, gugolenje. Kao životinja neka, da. Kao opasna koja ujeda. Dobro, ja bi voleo da su rekli... da ih asociram recimo na konja, jer konje obožavam. Mislim da je konj zaista najlepša. Mi smo u Užicu u gimnaziji imali, osnovali smo jednu družinu, klub Mlada inteligencija. Onda smo svi imali životinska imena. Ja sam tražio da budem konj. Tako da imam pisma recimo od nekih drugara
koji počinju pisma, koja počinju kao dragi konju. A jeste pravili neke velike greške u životu? Pa, i ako sam pravio, gledao sam da ih zaboravim brzo. Može biti da ih je bilo, ali ne mogu sad da se setim. A jeste učili iz grešaka, jer greške su sastavni deo života? Pa normalno. Šta ja znam? Evo sad ne mogu da se setim, recimo, ni jedne greške. Što ne znači da sam bezgrešan, nego to znači da taj mehanizam koji svaki čovek ima. Ja sam se uvek pitao zašto neko ubije čoveka i onda pred sudijom izjavi ja nisam kriv. I pred istražnim sudijom. Nisam kriv. Da li osjećate krivicu? Ne. Dakle, postoji taj mehanizam u čoveku koji automatski nešto proradi iz celog tela, pa iz ovoga, pa onda dođe na jezik, pa onda on to može da kaže. Uvek sam se pitao kako neko kaže da li se osjećate krivim, optuženi ste da ste ubili šestoricu ljudi tada i tada, kaže ne osjećam se krivim. Ja znam da je to malo i advokatska fora, ali također znam da postoji u čoveku taj odbrambeni mehanizam koji odmah kombinuje kako bi mogao da odbrani duh od tog telesnog nekog belaja koji je napravio. I sebe ubedi da to nije ni bilo? Pa recimo. Da vas pitam, vi ste ogroman posao, tako kažemo, veliki rad je bio i odlični rezultati, ste postigli radeći za decu na televiziji. Kako bi sad trebalo po vama, kakve emisije trebale da idu za decu na televiziju, da opet pomognemo deci da budu deca? Pa to imamo, znači, iskustvo od ranije, kada je postojala jedna pamet Duška Radovića, Lole Vlatković... Ali više nema toga. Aleksandra Antića, pa više nema, ali kad razmisliš bolje, i ima. Mislim, i ima. Ja sam maltene do juče radio zaista, nije to što je moje, nego... Zato što ja sa svojim saradnicima i sa Rašom Popovim radio sam fazone i fore. Prema tome ima i bilo bi. Ima još stvaralaca mladih koji kreću i koji bi mnogo dobro to mogli da urade. Ali moraju da steknu poverenje. Šta znači to? To znači, ja sam... Pomenuo malo pre slučaj sa utorak večerima, šta mi reče. Recimo, slično se dogodilo u televiziji, recimo, posle svih ovih serija. Prosto mi padne na pamet da idem na Ceylon, recimo, da snimam. Odmah pristanu. Odmah nema problema. Ima para, novac, avioni, organizacija, sve ide. Onda ja i Ratko Ilić, koji je bio organizator i reditelj, kažemo, bilo bi sjajno da naš drugar Tomislav Pinter krene da bude snimatelj. Kažemo mi to uredniku, direktoru, kaže, pa nema problema. Zovite Pintera ako hoće on. Mi odmah telefon, piću, idemo na Ceylon. Idemo na Ceylon. To je sad stvar poverenja. I znači, budžeta. A? I budžeta. I para koliko ima. Ima i danas para. Ima mnogo više para. Ali nema ljudi koji će da procene da to neko može da uradi. Onda smo otišli na Severni pol. Napravili sjajnih 10 emisija. Razgovor sa Knutom Hauglendom, nacionalnim herojem koji je učestvovao u ekspediciji Kon-Tiki dole sa
Turom Herdalom i tako dalje, došli do Nordkapa, do najsevernije tačke Evrope, lovili ribu sa lofotskim ribarima na lofotskim otocima i tako dalje. Obišli Frogner park u Oslu, božanstveni, sa skulpturama Gustava Vigelanda. Dakle, imalo bi pameti, no nema pameti. E sad, to je takozvani čvor. Aj sad Aleksandra Makedonskog, kako to raseći? Ima para, ali nema para. Imamo li sablju da rasečemo taj čvor? Da, to je to. Naravno, ne može da se zaradi na tome. I to je najveća, ne samo muka, nego i bruka. Da se sad, to je počelo bilo i kad smo radili mi fazone i fore. Recimo, mi smo naravno razgovarali sa ljudima koji su davali pare, recimo, pa je i Dragan Đilas je bio sponsor jedne serije, pa i bilo je ljudi koji su davali, sponzorisali to. One su za uzvrat imali nešto, dobijali recimo za reklamu, ali ne u dečoj, uz dečji program, jer je u dečjem programu zabranjeno bilo seći emisiju zbog reklama i tako dalje, nego negde drugde ćeš ti prodati za nešto drugo reklamu pa ćeš naplatiti to. Dakle, to je bila neka vrsta snalaženja i to je bilo dobro. A ja vidim danas ljudi napadaju Dragana Đilasa da je, ne znam, zaradio nekakve milijone. Ja do duše ne znam, ali znam ipak nešto o Draganu Đilasu i to mogu da kažem javno. Da sam jednog dana zatekao, jer on nam je dao bio i svoje prostorije na Terazijama da radim, zatekao njegovu sekretaricu da u Novostima ovako nešto obeležava crvenom olovkom. Kaže, šta je to? Pa kaže, direktor pomaže, kaže, ljudima kojima treba dati pare, pa mu ja to obiđem. Rekao, kako nigde se ne govori o tom njegovom, kako bih rekao, o tom njegovom humanitarnom radu. Kaže, on izričito traži da se njegovo ime i ime njegove firme ne pominje. Kaže, on samo uplati pare i zdravo. Dakle, to sam sam bio prisutan da se to dogodilo. Inače, ja se politikom ne bavim, mene to i ne zanima. Čak se sprdam sa politikom vrlo često. Verovatno je to način da ostanete normalni. Moguće. I sad za kraj imamo jedno pitanje koje postavljamo svima. To je šta biste vi sa ove tačke vaše životne mudrosti i iskustva mogli da kažete mladom Ršumu koji ima 13-14 godina, gleda sa otvorenim očima, željene života, željene svega, šta da radi, šta da ne radi, šta da mu bude glavna vodilja u životu? Imam ja jedno pismo napisano sebi 15-godišnjaku. Dakle, pogodili ste, ne samo ja, nego to je bila neka anketa da se to radi i drugi pisci su dobili također taj zadatak da napišu sebi mladome. Naravno, ja sam na nekoliko mesta savjetovao tog mladog Ljubivoja da ne bude stidljiv. To, jer ja sam naravno kao već odrastao čovjek, shvatio da sam u mnogim stvarima ja zbog stida i zbog nekog kompleksa seljačkog porekla, recimo, nisam iskoristio neke šanse koje sam mogao da iskoristim. I onda sam tom mladom Ljubivoju savjetao to. I to ću, sad postoji također drugi Ljubivoj Ršumović na planeti Zemlji. Ima 2 godine, rođen je
tamo u Dubaju, tamo i živi, ali se vidimo često i razgovaramo. Tako da ću ja njemu reći, samo nemoj da se stidiš svog porekla, svog prezimena, ničega. Guraj otvorenih očiju, otvorenog zagrljaja. To je važno. Zagrljajnost. Ili, kako kaže Vuk Karadžić, rođakanje. Rođakanje, lepa reč. A on je to rekao povodom, baš povodom jezika. Povodom jezika ovoga, da li hrvatski, da li bosanski, da li ovi. Vuk je rekao, sve je to, kamo, sve je to. Ali svako ima svoju verziju tog jezika, ali to ne smeta da se razumemo i da se rođakamo. Vuk Karadžić. Dakle, lepa poruka, dame i gospodo, bio je ovo Ljubivoje Rešimović. Hvala vam mnogo što ste bili gost. Hvala vam.